Jedan od najvećih problema, ne samo u Pirotu, nego državni problem, jeste nepostojanje upotrebnih dozvola za objekte. Kao što vidite, čak se donosi sad opet neki novi zakon o legalizaciji. Ideja ove države i cilj ove države treba da bude da svaki objekat, da li on bio javni ili privatni, mora da ima upotrebnu dozvolu. I verujte, nije jednostavno. I ja mislim da neke analize pokazuju da manje od 20% objekata ima upotrebnu dozvolu. Veliki broj objekata nema upotrebnu dozvolu. I setite se samo, od 2003. do sada 5 puta je menjan zakon o legalizaciji objekata. Sada je nacrt novog zakona o legalizaciji objekata. Što se tiče hale Kej, hala Kej je izgrađena pre 10 godina, kada ja nisam bio na ovom mestu. Ja isto pitam te zašto tada to nije urađeno. Bilo je nekih izmena, bilo je nekih problema, pa dom kulture, robna kuća, nemaju upotrebnu dozvolu i tako dalje. Veliki broj javnih objekata i veliki broj objekata u privredi nemaju upotrebnu dozvolu, jer to je procedura. Za dobijanje upotrebne dozvole neophodno je da imate projekt izvedenog stanja, da imate saglasnost protiv požarne policije, komisije za tehnički prijem i tako dalje. Što se tiče same hale Kej, projekat izvedenog stanja postoji, postoji saglasnost protiv požarne policije, postoji saglasnost komisije za tehnički prijem. Ja očekujem svakog dana da dobijemo pozitivno mišljenje od komisije za tehnički prijem kako bismo mogli da izdamo upotrebnu dozvolu. To je nasleđeno stanje, nastavljamo proceduru i ja sam siguran da će hala Kej vrlo brzo imati upotrebnu dozvolu.